Evo, kak ti, koliko te put auto, šta se desilo 3 put? 3. put u Gornjim Roslema. Puklo me kod džamije, našli me kod defa. 62 metra, letio po zraku. Samo snimaj. Šuti, kad ja pričam. Letio po zraku, našli me kod defa. Šta je Karamba, je živ? Ne mere Karambe ništa biti. Aj ti, šuti, sve te plaća. U emisiji. Ma zovi jebote. U emisiji. Alo, ja te ne umijete, ja pričam. U emisiji je sad, u eteru je sad. Hajde zove babit policiju. Šuti, nemoj. Policija. Šta je bilo, da li? Do Efa došao. Čekaj, došao da je, evo ona me zbunila. Došao, udarilo te auto do Efa. Udarilo me auto kod džamije, našli me kod Efa. 62 metra. Tumbo se 62 metra. Po zraku, po krovima. Diču pas u ogradu. Zvis. Zabio se ja, 11 imao. Ajde u Buncu, u Zencu. Ajde u pičku materiju. Šta se dešava drugi put? Vozite hitna. A hitna me vozila. Na kontrolu. Nemoj ba, a Kubat vozio iz Vozića. Slušaj ovo, iz Vozića Kubat vozio seljak. Nemoj ba predsat, iz Vozića. Nemoj ba predsat, nisam opasnosti. Lijevo, desno, 1, 2, 3 auta, a poledica. Istom. Karamba pukne glavom una vrata njegova i leđima i u ogradu se zabijem. Ispo iz auta. U ogradu. Ispo. Iz hitne ispo, auto puta. Iz hitne ba. Ovo je živa istina. Nije zajebancija u mene. Evo, zna. Ja u ogradu glavom puknem una vrata i diću sad doću u vodu od asfalt ili u pičku maternu. Ja u ogradu se zabijem. Ja u Zencu 11 snimaka imam. Samo snimaj. Treći put. Snimaj. A 3. put. Gdje je bilo? Kod Ahmina se bio. Šta je bilo kod Ahmića? Složilo te auto, kod pekare je završio. Udale me auto kod pekare. Ne, kod Ahmi, kod pekare je završio. Stani ba. Slušaj, nemoj šuplja. Nasi me, ma nije šuplja, evo zna ba. Jebem ti ja šuplja, ja ne ležim. Nemoj. Udale me auto kod Ahmi, nasi me kod pekare ili... I ti ustao i rekao, Jimmy je piva. A ja mrtav pijan. Rekao, Jimmy je piva, evo je kaže na prozoru. Stoji. Ja volim pivu, ba, jebe se mene.